I veliki pozdrav svima ljudi, evo nas na GameFang, sa mnom je Niko Belić i ja i on danas idemo malo se zezamo po gradu. Kao što vidite imam i Simple Trainer mod, tako da ide malo da se zezamo sa momcima. Mislim da će momci biti malo zeznuti, ili ću ja biti zeznut u cijeloj igri. Ja sam zaboravio da sam ubacio mod za kola. Da vidimo. Komet ne bi koristio, on je ipak kometa. Kako je to kometa, ja kad bi uzeo tu kometu ne bi ostao živ, mogu se kladiti da bi, ili samo ono, kad bi ja ne bi ostao živ, bilo bi negdje oko 1.000.000 lajkova za to vreme. A ja ne bi bio živ da vidim toliko lajkova. Da vidim dalje, ako Muđe je dobar lik stvarno, ali ja ću da malo zajedno se pogledati. Čekaj, ali ako leteći Niko uspije prestigne toliko malo, a neću da uzimam foru od Muđa, to već radim, izvini Muđa. Veliki pozdrav s mi ljudi Muđa, šalim se, nije to njega. I neće mu kradim, aj se mi malo zezamo po gradu. Ono stant, a kad bi mogu da radim ovdje stant, ali ja ne stantujem. Ako stantujem onda mi svi recite da stantujem, ali ovo se zove nestant. Aj! Niko ne pira kicu dok voziš, ne, Miko! To se ne zove stant, sad ću te kazniti, sad će padneš i poginut ćeš. No, what the fuck? Dobro, ispalo mi jednog čovjeka. Bravo Niko, bravo sine. A tebe će da bude ovo što uvijek svakome. Sram te bilo, kako si mogao. Čekaj, to nije jacostajna fora. Ja se šta ne izvini tebi. Ja to upravo kradem fore. Ma sram te bilo. Da vidim česak. Da će nas juri malo kop. Neće nas kopaju, a neće nas iskopaju. Pa oni su već počeli da... Gdje je nestalo? Debeli, okreni se. Tako. Samo da me ne zakopaju. Ako već su krenuli da kopaju, onda evo vidi ovaj počeo već da me kopa odazgo. Šta me kopaš bre? Nemojte ja se kopam, bre ne mogu da ga pogodim, a stoji mi čovjek u mesu. A je. Šta ja da jurim njega? Uzmem ja ovo, ne znam šta je ovo, vidi smo ovo. Nije nisam znao ništa. Idem dalje. I neće niko pristigne Niko Belika. Ali nema tu Romana, da mu pravi društvo, pošto Romana nema nikad. Ili samo me pozove i kaže, Niko, you wanna go bowling? No. Fuck! Niko, moraš se popeti gore, ne smije da te uhapse ili zakopaju kako hoćeš, oni pišu njima kopije, znaš, a možda oni igraju op, znaš, oni igraju op, a mi nećemo da im se pridružimo u tome. Sigurno nećemo da se pridružimo u op. I ti znam šta je to, ti se ja pridružim sad. Kaže meni neko, a igramo u op, šta ti to brate? A to Niko Belić je to rekao sad. To si nije on rekao, no to su policajci rekli. A ja kažem nešto drugo, izvini Niko. I start. Šta se ovaj vrti koji mislim? E pa nećeš. Znači neću editovati ovaj video iz nekih razloga što je bio lepši bez editovanja. Ako vi mislite da bi bilo lepše sa editom, onda mi recite. Nadam se da ću nekada skupiti 1000 subscribe, onda ću da uzmem lepo, napravit ću jedan facecam i tu ćete vidjeti kako ću da se zakoljem. Ne, to će biti kad budem skupio negdje oko 10.000 subscribera. A na 1000 subscribera ću vidjeti šta ću da radim. Da li ćete pisati u komentarima, nemoj se ubiješ. A to nije važno. Šta je bro? Miko, you need to leave this. How? I don't know. You have dick. No, I don't have dick. Niko Belić, kako ga bre nemaš?
nema ga niko Bjelić. A sad neko napiše u komentarima, ma ti ga bre nemaš, je tako ljudi. Sad neko napiše meni tu u komentarima, ne vezi. Aj snijamo malo. Znači, ovo je GTA 4 pa ću vidjeti sutra da izbacim još neki video. Nadam se da ću za ovo vrijeme skupiti barem 10 subscribera, pošto jeste meni malo ovo mučenje, to je svakome mučenje. A svakome cilj nekako stigne to koji meni. Ali mi ne dobijamo ništa tim ciljem, možda zaradimo nešto. Možda zaradimo neki bakšiš, pošto ovaj Niko Bilić nas sve opljačka iako zaradimo nešto. Znate njemu da on voli da pljačka. Evo vidite, koliko je bijesan da nije znao ni da se pomeri. A i sad ćemo da imamo malo da se zjasnimo ovdje. Vožnja na jedan točak, ma daj. Ma daj bre, kako li se zabiješ u zid, to spita. Nemoj tako, nemoj. Ne, nisam ja ništa. Pazi gdje voziš. Pogrešnu stranu. Pa dobro, ne moram mi dokazuješ da si glup, čoveče. Čopče. Mislio sam da ću umjeti, da ti ću raj čovječe. Kako već čovječe, znači nekoga ko dobro to izgovara ga snim, da se smijete svi. Naćemo Niko Bjelića samo. Šta se ovaj bre parkira tu? Gej! Are you fucking gay? Yeah. Tako, sad je mnogo lakše. Izvini, ne znam da vozim. Nemam vozačku, ja sam manijak koji juri gradom, vidite. Zato mi lete kola na sve strane. Op, pazi hitna pomoć. Mama sli. Valjda će bude malo smiješan video za nekih 10 lajkova ili 10 subscribera. Mama sli. Izvinite, ne znam da vozim. Ok, hvala vam na pohvali što ne znam da vozim. A trebate da mi date vozačku, ja bez vozačke sam manijak. Pa to je bilo to za GTA.